I ćao drugari, javlja vam se iz sunčanog Dubaija. I ovdje sam sa Cecom. Cecu znate iz mojih vlogova iz Barcelone. Došle smo u, kako se zove video? Dubai Marin. Da. Pentatjen restoran. Eto. Mnogo ukusna hrana. Jedva čekam da jedem. To je jedna preporuka za ovaj restoran. Još nisam probala. Naravno, blogerska posla su u pitanju. Ne može ništa da se jede dok se ne slika. I posle doručka red je da se kalorije potroše, tako da šetamo u Marini. Ceca ovaj kraj najviše voli. Sad mi je jasno zašto. Pogledajte kako ovdje je lepo, jako je lepo i sunce, da, jedva sam dočekala sunce. Sada nas Ceca vodi na event Glam Boxa i u pitanju je 5. rođendan. Ceca nas vodi, pošto sam ja njen +1. I nadam se da će biti zanimljivo. Prenećemo vam naše utiske i kako to sve izgleda ovde.